Čekaj, daj ti meni objasnilo. Jesi ti onda uzela prošle godine dve prikolice drva? Iz moje njive. A ko je čistio pored puta? Čekaj, jesi uzela, šta čistio pored puta? Šta čistiš? Eko ono, moram se očistiti prvo pa se nema koni... Nema šta da se ja čisti, ja sam to sve snimio, znači ti si meni uzela ti drva iz moje njive. Ja sam to sve snimio. Nimino si, ali treba se očisti put. Šta je očistio? Ja sam put očistila. I uzela sam drva. Šta si uzela? Ti si potrošila, ono je bilo puno, znači ona tamo, ona super puna. Puna je bila drva, sve si potrošila. Ne možeš ti da drviš, ti ne možeš da diraš moja drva, evo ja sad... Uzna ti da mi uzbeziš drva. Dobro, znači ja da ovaj, da zovem Mileta, tako? Da. Ono još nije prevedeno, misli da bude prevedeno. Ima veće, ja moram da se greje. Ja sam to prijavio. Vrhovni sud je napio prevedeno. Slušaj, zovi osnovni sud, lep u Smedrovu, onaj sud tamo što si bila, pa pitaj da nije vratio vrhovni sud. Znači, vrhovni sud je vratio. Jel to razumeš? Ti kaži tako počneš, ja su to ne mešam. Ja samo počneš prva. Nemoš šta ti da se mešaš. Vrhovni sud je vratio i ti to ne možeš da diraš uopšte dok se to ne završi. Ja hoću drva da se grejem. Šta kao drva? Jedan još malo, još jedna prikolica i pozori Mileta da mi dovede. To još nije prevedeno na tebe, to nije ništa tvoje. Nema veze na kome. Ti si meni ukrala drva, ja sam tebe prijavio. Policija je to, policija je postala to u osnovno tužilaštvo. Evo ti zovi njih pa pitaj, taj predmet. Neću da zovem nikoga, bre, neću, ja su u tome mešak. Zovi njih. Ja hoću da ti kažem samo. Zovi njih i pitaj, kakva drva da ti dam, šta ti daš? Dužan ti da mi obezbediš drva. Uzmi to i gledaj, to kad ako ne budeš ti mogla da platiš, znači da platiš za sve ovi tvoji što su te doveli. Oni su te doveli, nisi ti sama došla, nego to oni doveli. Da znači da su oni da platite. Svu štetu su mi napravili, pa dobro pitaj advokata. Ko me doveo? Pa ne znam ko ti doveo. Ne znam. Ne znam, baš te pita. Ko je garantovao za tebe? Tvoje sestre garantovao. A pitaj svog batu. Čekaj, je li ona, ma šta je da pitaj mog brata, ona je garantovala za, ona je došla u crku i garantovala za tebe. Aha, pa što on će mene odati? A on će ti samo uzimaj, uzmi sve ono, uzmi to sve ovaj popolj. I treba sve, ja hoću drva, jednu prikolicu da mi svete mirati. Evo sad, to ovo, ja sad razgovor ovaj sad šaljem, da sam zrlaš. Evo šaljem opet. Opet sad, što nisu preveli? Aha, radi ti kako hoćeš, ja hoću drva, što nisu preveli, ajde ovako, kažemo. Što si ti, jesi ti tamo prijavila i u moje i u Zorno ime? Ne, ne. Nisu pitali ništa. Dobro, znači ti si meni rekli, meni su sudu rekli, da su ti oni rekli da ti prevedeš i u moje i u Zorno ime. Ne, nisu mi ništa rekli. Dobro, nisu, kako nisu? Nisu oni mi rekli da jesu. I ti si mi rekli, onda sam kada te zvao, prešao si pisao da... Da predaš, zvoj, primio se sam. Ovo sam mi rekao, ja sam to uradila i ništa više. Rekao sam ti da se... Dobro što nije prevedeno, vrlo dobro znaš da u roku ne deli dana mogu to drva. Pozovi Mileta i kaži mu da mi dovede drva. Koga? Ma koga da zove? Što ga ti neće? Mileta Gostrov. Ma on čovjek to neće. Što ti ne dolazi? Neće samo ti petiš. Gledaj, ja ću sad svima ovima što te primaju, znam ko te prima u kuću, da im pošaljem, da će više, da im pošaljem okolnu tužbu, a da vidiš ko će da te prima u kuću. Tako tužbu. Dobro. Tako tužbu. Pa tako lepo tužbu. Zašta? Što ti ne dolazi u kuću? Pa zbog tebe. Zbog mene. Ti im pretiš, da. Ja im pretim. Pa dobro ako im ja pretim. Kako ja mogu da im pretim, ja ti njima samo rekao čemu se radi, oni ne dolazi više. Da, eto je to, eto je to. To je to. To je to, da. Znači, nije ti dovoljno što si mi pokrao, ono nego očiš još. A što ti ne zoveš mi? Pa on neće više da dođe, on to neće više da uradi. E, pozovi Mileta da mi donesi druga. Znači, sve ovo da stavim na internet, evo da znaš. Tako, stavim to pošto. Ono sam dao samo Draganu. Ono sam samo Draganu dao i videlo 70 ljudi. Sad će da vide svi ostali, da znaš. Neka vide svi, pozovi Mileta da mi doveze drva. Što ga ti ne zoveš? Zato što su ti rekao da ne smijem da vozi.
Nisam ja rekao da sam pustio na internet, to što sam mi treba drva. Ne, ne, rekao si mu da ne smije da vozi drva. Ja sam mu rekao. Da. Pa da, ja sam mu to i pre rekao, pa on uradio. Znači, si ga zvao skoro i rekao si mu da ne dovozi drva. Nisam ga ja skoro zvao, uopće ja sam mu rekao prošle godine. Da ne smije da dira to, evo ti kod mene, idi pogledaj da li je prevedeno, možda da vidiš na internet. Eno, stoji tamo da... Da meni to ne zanima, ej, ja hoću drva, ja sam prevela... Lepo ti kažem, to je vrhovni sud je vratio predmet, jer ti shvataš, vrhovni sud je vratio predmet, osnovnom sudu, i osnovni sud je to poslao višem sudu, evo, poslali su mi 21. su mi poslali, opet, zahtjev neki tamo da dopunim. Ne znam, radi ti što god hoćeš, ja ne diram nikoga. Ma gledaj, to ne može da se prevede to što si ti mislio, to ne može tako. Ne možeš ti da uzimaš, ti ne možeš da uzimaš drva iz moje njive, niti iz bilo koje na druge njive. Dužni ste da mi donesete drva. Ja sam tebi lepo rekao da neću da ti objašnjavam što priča. Ti ne možeš to da daš. Ja moram da se grejem. Moram da se grejem, šta sam ti dužan? Šta? Čekaj, što me ne tuži? To ne... To ne može se stopcijalo da njima kaže. A što da se... Ti još što će da ti kaže? Ej, ja hoću na lep način te kažem i vodim. Ej, bre, ti što da ti ja kažem? Ja sam prijavio sam ono što si ti tamo podnela u katastru. Ja sam to prijavio. Ti razumeš, oni ne smeju da to prevedu. Ako si. Pa dobro, idi, ajde, idi lepo, pogledaj tamo da li je prevedeno na internetu. Jer ti shvataš, kažem ti, vratio je Vrhovni sud predmet, Vrhovni sud. Ne sam, znači ti što god hoćeš, ja ne diram nikoga. Šta ne diraš nikoga? Da, ne diram nikoga. Šta ne diraš nikoga? Kako ne diraš nikoga? Kako ne diraš? Ti moraš prvo da daš izjavu, šta je bilo sa mojim dedom, pa tek onda. Što tako ko što ti misli? Ej, pušta, ja ti kažem nešto. Ja ako dam izjavu, ti će gdješ na rubiju i za oca i za dedu. Ma nemoj. Ma, a što ću ja gdje na rubiju, a? Stop. Pa ti si. Pa ti razmisli na ovo. Ma nemoj, pa ti, ajde, slobodno, evo ja ti kažem, ajde, slobodno. Ja sam osoba, ej. Ja vidim što si ti bila tamo. Ja sam sve snimio kako si. Ja sam sve, i ovo sad snimam, ja sam sve snimio kako si priznala da si ti našla mog dedu. Što si mog oca terala da kaže da je dao našla? Ne znam ja što si vi tamo radim. Ej, snimio sam sve, šta ti je? Ja nisam bila sa vama. Što si ga terala da kaže? Ja ću da idem na robiju, da nemoj. Ja nisam bila sa vama, tako ne znam. Gde sam bio kada moj deda pao? Ne diram nikoga. Ja sam stavala sa noletom, ne sa živom. Ma ne diram nikoga. Ja samo kogu drva. Jasno. Da grejam. Ja sam, kažem ti lepo, sve sam snimio ono što si pričao. Sve. Da ti našla, da si terala mog oca da radi čim je došao iz bolnice, to sam sve snimio. To si terala mog oca da on kaže da je našao mog deda. Zbog čega? Nisam ja ga terala nešto. Zbog čega? Kako nisi priznala ti snimio sam te bre? Snimio sam. Što kažeš? Ja ću idem na rođenje. Ma nemoj. Ma nemoj, pa ti bi... Ko me je prijavio za pištolj? Znaš da imam... Ti si mene prijavila policiji. Policiji si me prijavila da ja hoću da te ubijem. Pištolje. Me za to oni me zvali. Prvo mi rekao čovjek nema problema. Dođi kad budeš mogo. Jedno je posle zvolu. Pištolj mora da se teda. Mora, ja neću da te kada. Ti si mene prijavila. Ja imam trajno sličenje vida na levom oku po tebe. Da znaš. Znam, videla sam. Videla si. Ne, to je nešto drugo. To je nešto drugo, nego imam osjećenje vida. Ono je ekstra. Ono što su mi nešto ubrizali. Pa čekaj se boli. To je nešto drugo. Mi su ubrizali nešto. Znači, pačno što sam bio tamo. Bio sam tamo, vidio sam tako što reagovi kad sam nešao. Ja ti želim sve najbolje. I tu ti mene prijavila. Oni dolazu u 6 sati. Uveče policija dolazi. Donosi mi ovaj... Doneli mi obaveštenje, odnosno poziv da odem ujutru, da se pojavim u 9 sati. A pre toga sam im lepo poslao da primam još inekcije za ovo. Znači, primao sam inekcije ispod oka, 3 inekcije, u stvari više, 6 su. Ne znam ja to, ništa, ja da pratam kako... I umjesto da se odmaram, ja sam se u noć tamo bdeo, da ne bi zakasnio u to.
Izvini, ja da, samo potičeva, ja ti moja se... Ti mi mogu da mogu, ja sam zato da zove čovjek i kaže, doći ću kad budem završila terapiju, kaže, nema problem. I odjednom, odjednom me zovu, ma nemo, ja prijavila sam. Sam morala da prijavim se čovjeku, neću da zvatam kasu. Ti si prijavila da ovaj... Ja sam prijavila pištolj. ...drži ilegalno oružje. To sam to... Ne, ja sam prijavila pištolj. Mora da se prijavi. Pa, nima šta. Prvo si otišla prijaviti da postoji, da treba da se vrati, pa si, to ti nije bilo dovoljno, pa si ona prijavila da je ilegalno. To mi čovjek rekao, da sam otišao tamo, kaže, imamo informaciju da on ima ilegalni pištolj. Ne znam ja kad je bilo to što onda je bio dobar, a kad je umilo nisu teli da mrknu prstu, ni u Smederevu, ni u Novom Sadu. Ne znam ja kad je bilo dobar, on je rato, on je išao tamo da se izgleda. Ako je dobro, sve su u redu. Da se ljuka kila. On je meni pričao da je bio tamo i svi donih demonstranata, kad su Šiptari i Slavi, kad su Slavi deku da idu. On je bio tamo. Ali on pištolj se mora da prijavi. A oni to ne znaju. Pištolj mora da se prijavi. Ja da plata kasnije mogu. Oni lepo dođu i sedi u kancelari, baš dobiti. Ja nemam para da plaćam kaznu za pištolj. Ja sam morala pištolj da prijavim, ali ne sebe. Ne, ovako. Znači ti si prijavila da je ilegalno drži pištolj. E, to si ti prijavila. I on mene zvali. Plašio sam se, ne znam šta si tamo rekao, da ću ja dođem da sam opasen, da ću dužem taj pištolj. To moramo se prijaviti što je bilo, gdje? Prijavila si me, znam što mi je rekao to je. Taj štankom kako mi su vladao. On je meni rekao, nema problema, dođi, zove me telefonom. A čekaj, hajde objasni, što nisi kad si prijavljivala prošle godine da osnoviš i što nisi stavila moju zornu adresu? Kad si imala i naše broje, mogla si imati naše broje telefona. Na meno nisi stavila adresu. Niko mi nije tražio, ja sam se tražila da stavila adresu. Niko ti tražio, nemoj. Kako ti niko nije tražio kad znaš da si stavila adresu? Adresu mi tražio. Nisi stavila, nisi stavila adresu. Niko ti nije tražio. Šta kažeš? Prijavila, ako ideš da daš izdjevu, ja ću da naručim. Adresu mi tražio, ja sam stavila adresu. Idi da vidim šta ću da radim. Ja ću da naručim što ću ti. Pa samo zato što ću. Što je on pao? Pa da se ne pričamo šta je stvarno. A ne, ja se nije se veze. Popisala si točno da si se ti brinula o mog dedi, babi, shvataš. Nikakve veze nemam ja s tim što je pao. Kako nemaš veze? Što si? A niti se veze nemaš. On ima, on je imao sina ovdje. Što si tela mog oca da daje izjavu da ga on naša? Nije tačno. Što si tražila ljude da pomere mog? Kad zna da ne smrt se pomere. Nikoga nije pomerao, onda je bio samo prišla sunđerom. Nisi kažao, imaš sve snimke, izjavila si se. Prišla sam ga sunđerom da me se malo žeži. Izjavila si se, evo, uopšte neće se mi se javio ovi u katastu. Nije u Smedrinu, ni u Bosni. Ne meni se nikome radi se pomerao. Ne znam što da kažem, samo ti misli da će da bude prevedena. Samo ti misli. Pa dobro, ajde. Zovi kada sam vidim da su prevedeni. Nisam ti le kažem, dođi, radi manje. Šta da radim? Da radim, ko što si me, ko što si... Ti misliš da sam ja budala, ko što si me nabezila da sam... Šta kažeš, ukrao sam ti ja zlato pa sam vratio. Kad sam te pitao, kad si rekla da sam vratio, kad si rekla onom bratu da vrati 23. gavrnu. A navodno sam vratio ti. Nije tačno, ja sam njega zvala telefonom i ti si vratio... Kad je bilo litije. Gledaj, ja sam to sve snimio. Znači, lepo sam se snimio da si rekla mom bratu. Rekla si da si mom bratu rekla da je ono dolazio na saknu do Božinke. Nije tačno, da je toga puta. Nije tačno. Jes, to sam snimio. Nije tačno, toga sam mu rekla i ti kad si došao na litiju, vidio sam se veze. Znači, da je Božinke umrela 23. augusta, ja sam kao, kako ti kažeš, vratio 30. juna. Kako ti mogla da mu kažeš da vratim 23. augusta, kako ti vratio 30. juna? Nije tačno. Pa dobro, ej, ti shvatio da sam ja sve snimio. Ja ti samo pokazao šta će da se desi ako to stavim na internetu. Ja sam ti rekla, ako si čuvao do sada, vrati mi. Šta sam prečuvao, šta će meni tvoj zlato, žena Bože, ja u životu nisam... Bilo je na jedno mesto, vrati se na drugo mesto. Ni narodno, ni obrličko, ni ti imam zlato, šta će meni nešto to mi kum dao. Neću da se ostavljam,
samo kaži mi da tu da mi se veze prva. Nakon slova je bilo za sve, to je sve, ja vidim, ja... Ej, Zlotki, ga molim te, radi njive i ne dirate niko. Kako zlato? Pa ja da se... Zlotki, radi njive i ne dirate niko. Cijele pantalone, sve su pocetane. Ja da nosim zlato, ja bi se mutio. Čemu ti? Dođi, radi njive, ja predstavljam niko. Malo. Da li ima to kada ti ne znam, to ti ništa nisam pisao, ja i ništa nisam ni imao pisao. Znači, ne znam, ja ne zamiram ovdje, sad šta je naočeš, nećeš ideš da... A to ti radim ide, da ne budu uspjeli. Ja da ovaj, da budem kapšen, tako. Da. Znači, ti si mog oca napelila da on kaže da je... Ja sa njim nisam... Da on kaže da je našu mog dedu, ako nije. Ja sa njim nisam bila tamo i ne znam šta je rekao. Gledaj, lepo ti kažem, ovo nije povedanice da bude zavedena. Evo, vrati, pre neki dan sam ponovo poslao više sudu, ponovo sam nešto traže, prave se naivni, a kažem ti da je to vratio Vrhovni sud. Ne znam, ali ti sud je to vratio. 30. sam poslao, oni su 7. vratili. I to nema šta tako da, ko što si ti misli, da bude povedanice. Ne znam, ali ti sud ne diram nikoga... Ako mi ne veriš, lepo zove ovoga iz Mihajlovca, čovjeka što je onda... Pa neću da se mješam uopće. Ova iz Mihajlovca, kad je bilo sa mom dedu Ostavinski, kad je moj otak nasledio, on je to tamo odno, po hitnom postupku, bilo sve, predeo se nedelju dana. Da, ali ti si mu prečio da ne zlazi ovde. Zbog čega, šta? Nisam mu ja ništa, ja sam mu jedan tamo sredio, on je stakno da ulazi. Zbog čega još uvijek nije prevedeno? To ću da vidim dalje prevedeno. Uopšte neće da mi se jadam, što ne znam što da kažem. Zvao sam mi centralu, kada sam u Beogradu i zvao sam u Smedru. Uopšte mi se ne jadam, javio mi se po jednom... Ne znam, zove tihova oči, da ti da oči. To mi se ne jadam, što ti ne prevedeno. Ja sam prepogadan, dođi i radi njive. Znači, nije ti dovoljno što si mi pokrali iz moje njive. Ti o vama nešto pričaš kao ti sve znaš. Ja sam čistila, ja sam čistila, ja sam čistila. Šta ti mislila, ja sam se snimio kad ti kažeš da to nije moja njiva, snimio sam ti. To je moja njiva, ono sam se snimio, ti shvataš da ta drva... Ali ja sam čistila, to je put na groblju, ja sam čistila i ja sam uzela drva. Ja sam čistila, ja. Ej, slušaj, ti si snimio. Ti si, ja sam se snimio šta pišeš, sad jedan kaže čistila si, ne možeš ti da meni... Kako ti bre čistila? Pa snimio sam ono koja sam drva pokrao, što ona najbolja drva mi pošla. Ja sam čistila koja je dobra, ja sam drva. Pa ti bi zvala njega sama, da sam ja stavio na internet, i Mile sad to ne sme više, on pita. Ja sam njemu nekoliko puta rekao da on opet otišao nosio. Ja sam ga prenešao ljubu koji su odneo, rekao sam mu, nemoj da držiš drvo, to je moja njiva. I on je ipak otišao, i dalje višao, da se stavio na istinu kako mi krade drvo. Ja sam sada, kupina mi krede. Što ti oca ne dolazi? Ja sam snimio onda kad je oca dolazi i seče drva, ja sam prijavio da su krade. To sam snimio. Niko ništa krade, radi poštenu štinu, prati gotovo. To zvoje ništa nije spati. Molim te, ne diram te ništa. Ne, ja da dolazim... Dođi radi njive. Ko zna šta sam rekao, pa da mi natkimeš. Dođi radi njive da ne počošam. To što si, to što za mog dedu, to što je poginuo, nisam ja podneo prijavu, nego je policija podnela prijavu tužilaštvu. Ne, ja dođim ništa. Znaš šta znači? To znači da postoji osnovana sumnja, razumiješ? Nijem ja sa tim ništa. Nisu, kad ja to rećam... To je, šta kažeš? Ideš po hleba. Kako ti ideš po hleba kad si hleba potrošila od dana? Pa kupim hleba. Što, ne sem ne kupim hleba. Da kupiš, znači ja sam ovima rekao, ne znam, ja sam rekao Milančetu da ne prime, jedino to što je odnela ovamo u mikrofonu. Nisam odnela nigde, kupujem hleba. Kupujem. Da, kupuješ. Znači, rekao sam ti ne možeš da ideš, a ovo ću sve da stavim. Ovo ću sve da stavim i u Paraćin, i ovaj, da vidi i Paraćin, i Čuprije, i dobro, i da sve, ove sve snimke. To nema nikakve veze. Dobro, nema nikakve veze. Ne ti da nikoga niko ne dira, ej. Nema veze. Niko te ne dira, ne dira nikoga. Slušaj ovako.
Evo ti da ti dam broj ovog osnovnog suda, ako mi ne veruješ. Neću da zovem nikog, pa meni to ne zanima. Da vidiš, da vidiš da, da je Vrhovni sud vratio pedne. Neću, ja svaki drugi dan idem kod doktora i imam pesak u burici. Ej, odi, kad ideš kod doktora, evo, slušaj me šta ti pričam. Kad odeš kod doktora, svratio sud, pite da li je vratio Vrhovni sud. Ma neću da idem se tamo u sudovice. Slušaj, slušaj, i onda, onda možeš da odeš do osnovno, žrva što ono ti onda preko puta muzeja, odmah od stanice, da pitaš da postoji predmet, to je policija poslala, ne ja. Policija poslala predmet za ovog drva što si kakrava. A, ovo, kad se zove, apelacijno tužilaštvo u Beogradu, ja mislim, pre nekoliko dana ponovo im poslala ovaj predmet u osnovno tužilaštvo. Da se ispita to. Ne znam, neću da se mešam uopšte, ja meni gledam iz krva. Eto, kažem ti, ako mi ne veruješ, pogledaj sama. Mene to ne zanima. Ne smiješ ništa da diraš. Ja hoću drva. Dobro, rekao sam ti. Evo, sad, sad ovo isto sad šaljem nešto. Sudu i tužilaš, što ja snimio sam sve, rekao sam ti da sve snimam. Ima, ja hoću drva. Dobro. Treba mi još malo drva i da hoću drva. Znači, a ti snime sad ti hoćeš. Ti si pokrao, ja sam tamo video. Ja ti se ne mešam. Ona šupa, na šupa je bila gore, cela puna onaj desni deo, do plafona, i ti si to sve potrošila. Cela šupa je bila. Nema mi još malo drva. Dobro, dobro ko ti treba drva. Ja ti reku, kažem, a ti sad što... Treba da imaš za godinu dana. Ne diram te ništa, ništa ti ne kažem. Ja ovo lepo šaljem, ja ovo lepo sad šaljem u tužilaštvo s njima, a ti ako ne veruješ, idi, idi, pitaj ovo što sam ti rekao, idi, pitaj ovaj, u osnovnom sudu. Neću, imam pesak posla, ne mogu, boli me pesak u bubrizi, ne mogu. Dobro, ne možeš. Na polovi, dobro, ne mogu. Dobro, ne možeš, ajde. Kažem ti, ako ne veruješ, evo ti telefoni da ti dam, da pitaj. Ma neću, bre, ne treba mi to, šta se mi se, imam pesak u bubrizi i ime i ne mogu da idem. Za tebe postoji prijava i ti ne možeš ništa da radiš, dok se to ne završi. Ja ti sad ovaj snimao da pošaljim. Znaš. Pošalji slobodno, ja hoću drva još malo. Rekao sam ti da svetim. Čekaj, ako, ako hoćeš drva, što je da ne odeš, to ti najbolje. Evo kažem, ja vam stavim. Ne moraš uopšte, dovoljno ti, ne moraš da me zoveš, dovoljno ti da odeš u socijalno i da im kažeš da ti ne brinem o tebi, više će ti kažem. Pa ti ako odeš u socijalno, da ti ih baci na glavapšta, ti shvataš. Napravila sam da idu na robiju. Neće da mi izbaci na gramatike, nego da ne uzme u dom i ti uzme imanje. A čekaj, jel ti nije jednostavno ovako, umjesto što se ovako raspravljeno, odeš u socijalno i kažeš neće da se bima meni, neće da mi obezbede drva i oni će da me zovu, da me upozore lepo, da kažu treba drva da je, da je spremiš, obavezan si, ne znam reći kako. I jel ti nije jednostavno tako nego što sad raspravljeno? Ti vrlo dobro ja znaš da se ne raspravljeno, ja ti već ja ću da stavim internet na sliku, niči je više, a ja ću stavim internet, više niko da će smeti da ti primi u kuću, da znaš. Ja se ne raspravljam, ja ti lepo kažem. Gledaj, nemaš šta ti meni da kažeš, to je zakon. Znači, ako misliš da treba, evo kažem ti, ja te savjetujem, iz najbolje namere, odeš u socijalno i oni će meni da zovu. Daš moj broj telefona, moj brat da mi uznamiravaš da zvede, daš moj broj telefona i kažeš da treba da ću bezbedimo drva. I ako, ako, ako po zakonu treba, evo savjetno, oni će lepo da me zovu i da kažu da tu rada. I to je to. Ja Zorana ne diram ništa, mi je žao Zorana, ima deca za školu. Je... Čekaj, ajde objasnim, kako ne diraš Zorana kad si zvala, otišla si kod sveštenika vam u dobrom dolu i rekla si mu da Zoran treba da dođe u Smederevo u sud. Da, treba da je dokumenta. Jer ti znaš da ovaj čovjek ima zdravstvenih problema i da radi dva posle da, da ga još ima kretiraš. Znam. Pa dobro, šta si imala da priđa svešteniku, onako ti se nije javio na telefon, nije se javio zato što je vjerojatno telefon pokvario. Nema veze, ali ja, ovo ja. Čekaj, kako nema veze, rekao si čovjeku, zvao me i pita me moj brat, zbog čega treba da idem u, ovaj, u, u sudu smetanju. Ja zovem neka sud, kaže, nema potrebno. Ti shvatiš? Znači, imam da ti nešto zlata, brata bez veze. Kažem ti ovo za drva, to se lepo rešava zakonski. Odeš, evo, posavetuo sam, odeš u socijalno, mogu da ti dam broje, da ideš. Molim te,
Hoću da socijalno i kažeš im neće da mi obezbede drva i ako stvarno treba to da uradim, oni me lepo pozovu, znači daj moj broj telefona, oni me lepo pozovu i kažu da to treba da uradim. Da mora? Dok. Pa to je jednostavno, evo. Znači, dobro. I oni će da utvrde da li treba da se gledati njima lepo ovo sve. Ja neću da se sadam, ja hoću na lep način. Pa gledaj, to je lep način, to je zakon. Ti sam mene da čuješ da ti misliš da treba, nego će oni da utvrde. Ja se zove projekto da se pitam. Gledaj ovako, lepo ti kažem, znači, zovi njih, ja ću njima ovo sve da pošaljem, sad opet, pred sam pričao sa njima pre, sad ću da im lepo pošaljem, lepo odeš, evo reka se. Kad ideš kod lekara, sutra, preko sutra. Ne znači da vidim, da me pozovu. Znači, možeš da odeš tamo kod njih, odeš u autobusni vrati se, to je, zakažeš tamo. Neću da idem tamo, jer moj ima orog info doktora, ne mogu, bubrezi me bole, bre, pesak ima, bre, dugne i pnojera. Ne mogu da idem tamo, nite. Lepo ti kažem, znači, ako oni kažu za tebe, oni će da me pozovu, ti se lepo žale njima, ja hoćeš mogu da zove njih. Ponovo sad, da im tražim broj i da ti da broj ti ih pozoviš. Kaži ja sam ta i ta, objasno čemu se radi i oni ako treba, oni će da me pozove. Evo ja znam kako se zove ta žena, ako hoćeš, evo kaže ti. Evo, znači ja ću to da uradim ako ti ne možeš, da ih pozovem, ali ti mora da priđa s njima, ne mogu ja. Ja hoću na red način. Znači, to je sve po zakonu. Ja zovem lijepo sad socijalno, objasnim o čemu se radim i znači, posle ću ti broj, to ću da završim, posle ću ti broj danas, u toku dana, da se pozovem ti dan broj i ti njih pozovi sutra, danas sutra i oni će to da završi. Znači, ako to bude trebalo, oni će lijepo da me pozovi i mi kažu da sad ću da ne sad radim. Ja pitam tebe, ne njih. Ne, možeš ti mene da pitaš postoji zakon, da ti razumiješ. Znači, postoji zakon i ti si dužna po zakonu da odeš u socijalno. Kažem ti. Ja sam dužna da te pitam. Ne. Ti služiš da ti ja pričam. Isto kao sam ja prijavio onda da moj otak u dom, isto ti sad prijaviš, odeš u socijalno i kažem, oni se ne brinu, meni treba mi drva. Iako je to stvarno, ako to stvarno, slušaj, kažem ti znaj bolje način. Ako to stvarno tako treba, oni će da me pozovi da kažu dužnosti da joj obezbedi drvo. To je jedno. Ima potrebe da se ne raspravimo. Kažem ti šta treba dužnosti. Ja ću njih da zovem ako ne možeš sama da nađeš broj. Ako ne možeš sama da nađeš broj, ja ću njih da zovem. Da im objasnim situaciju i da ti dam njih broj. Ja ću da ti ne podošli da sratim i da pitam. Šta kažeš? Ajde, samo. Kad budem išla kod doktora, ja ću da čatim na socijalno, ajde. Dobro, ja ću rekaš. Njega potrebe da se razpravim. Srati kod njih, ja ti možem. Ne se razpravim, Dejan. Ja nisam se razpravim. Znači, ima da unapred objasni situaciju, znači ti samo tamo treba da odeš, da potpišiš taj zakon. Ali možda... Ja hoću na lijep način. Slušaj. Ja neću da se razpravim. Ja ću njih da zovem da im objasni situaciju i oni, ako stvarno to treba, spremit će tamo zahtev i ti samo da potpišeš, razumeš? Znači, odeš i potpišeš zahtev da ti obezbedimo drvo. Ako oni to kažu, ovako da uzimaš na silu. Ajde. Ajde.